Išli smo na koncerte Branke Sovrlić, Funky G-a i to, razumiješ? 90, tamo, 3. 4. razumiješ? I onda ono kao je tamo Funky G imao taj neki ritam, brate, rap, ono, naš prvi album, ono, sutra je novi dan i to. Imao je tu neke rime, razumiješ i to, onda smo tamo i Grua nešto gledali, brate, a pre toga u stvari sam bio, brate, u tadašnjem prostoru, brate, pa XL-u, pa današnjem teatru. Me razumeš, brate, znači šta je to bilo? Tamo se održavala, brate, ozbiljna hip-hop žurka i ozbiljni koncerti i sve živo. I nastupale su grupe, brate, koje su, ono, prva postava i prva rap škola u Srbiji, razumiješ? Kao što su, ono, Green Cool Pussy, Sunshine, Sia, Robin Hood, razumiješ, i cela ekipa, ono. I onda, brate, jebi ga, ja sam tu još mali bio, brate, imao ono 12-13 godina, razumeš, i kao, u stvari 12, ono, i tad je kao Branka Sovrlić bila, ono, u fullu. I Dizela i to, znaš, ono, sve. I ništa, brate, tu mi rap, ono, skrano pažnju malo, razumeš. I sad, ja sam tu hteo ceo život da imam neki bend, ono, razumeš, da to bude hardcore, živa svirka, pošto sam slušao metal pre Branke Sovrlić i onda je ovaj Zlaja, onaj, znaju ga svi, onaj s dugom kosom i onim cvikerima, što je počeo na Rodnjacima, da ubacuje električne gitare, razumeš. Tako da mi taj prelaz, brate, sa heavy metala na narodnjaki nije bio toliki, brate, znaš, kao hardcore, brate, a u stvari je presurovi hardcore. I ništa, da skratim, ono, nije bilo šanse da ja okupim bend, ono, sa, znaš, 12-13 godina. Mislim, to je ozbiljna, brate, stvar. Tako da, sam se odlučio za rap muziku i tu je ovaj dečko što je ovih dana me baš podržava, brate, Guteša, znaš, Beli iz Boys in the Hood grupe. Veliki pozdrav za Gutešu i želim mu da uspe, brate, u rap muzici. On je imao grupu Boys in the Hood, oni Toni, razumeš, su bili u grupi i onda smo se, ono, da kažem, utalili, razumeš, ali u toj grupi je, brate, da kažem, i bio ceo kraj, ono, u jednom trenutku, ali njih dvojica su tu, ono, vodili priču, znaš, ali su se razni likovi provlačili. I ništa, tada je, brate, plata bila, ono, 2 marke ili čak i marku, razumeš, a sat vremena u studiju je koštao 25 maraka, što znači, klinci to ne mogu da shvate, brate, zato što svi imaju studio kući danas, razumeš, ono, znaš, i to je sad smešno što ja pričam, ali, znači, sat vremena je koštao kao danas 2500 eura, je li tako? I jače, da. I jače, znači, sat vremena. 1 sat, brate, znači, to je da dođeš u studio, da popiš sok, popušiš pljugu, brate, i na kraju, razumeš, ono, u tih sat vremena. Znači, ovi klinci danas što hejtuju tu nešto, naši pričaju sve i svašta, ni ne znaju, brate, šta i kako, pod kojim uslovima smo mi uopšte stvarali bilo šta, da bi oni danas tako olako iznosili neke kritike, razumeš. A problem je što danas ono svako može, ima tu čast da bude kritičar, razumeš. Ranije si imao ljude koji su ono,
školovani i stručni, razumeš, i to je bilo 2-3 čoveka u celoj državi koji su muzički kritičari, brate, razumeš, i muzički urednici, razumeš, a danas su svi muzički urednici i svi su kritičari, razumeš, tako da nema veze. Zato je muzika i propala, ono. Zato što je publika počela kao da trend setuje, razumeš, umjesto obrnuto kao što je bilo ono celog života. I da se vratimo na priču, znači sat vremena studija i mi smo tih 25 maraka skupljali, brate, danima. Od dužine, žickanje na odmoru, ono i sve ostalo, razumeš, i tad su bili feninzi, ono, naši, ono, pare, brate, znaš, kao, daj mi, imaš 10 para, kao. I snimili smo tu prvu pesmu, to je bio i remix za pesmu No More Games, znaš. No More Games. Citirat ću jednu rimu, brate, od Guteše. Mislim, to mi je dan danas, brate, ono, najjača rima, brate. Nešto se tu zbiva, riba kaže nisam kriva, a meni se i dalje po glavi nešto priviđa, brate. Znaš, ono, to je, brate, to je do jaja. I ništa, snimili, posle smo se malo kao uzbiljili, angažovali, pa smo snimali, brate, u studiju Elektro Miš. Znate onu pesmu, ona hoće mambo, a si, pa lik koji svirao kontrabas u toj pesmi, Velja, on je imao studio, znaš. A pre toga smo bili kod Velje Mijanovića koji je ono legenda elektronske muzike, razumeš? Tako da, brate, tada su u studijima radili likovi koji su se bavili, brate, totalno drugim stvarima. Rap je bio ono, da kažemo, nepoznata materija, razumeš, ono, mislim kao u muzičkom svetu kod nas. I ništa, znači, otprilike hoću da kažem da su rap muziku i stvarali ljudi koji nemaju veze sa rap muzikom, tako da je svako je onda imao neku svoju notu, razumeš, neki svoj fazon. Znači, ono, Siju, razumeš, su radili Krle i Đanko, razumeš, ono, isto rockeri, ono, u duši, razumeš, brate, radio elektro, znaš, i svako je na kraju dobio neki drugi zvuk, razumeš, u tom miksu, ono, zato smo se i razlikovali svi, razumeš, između ostalog. A danas, brate, to radi svaki klinac kući, razumeš, i onda, brate, koji nema ono iskustva s muzikom, naslaže semplove, odsvira nešto u midiju, brate, imaš 200 programa, napraviš šta hoćeš za 2 minuta. I onda sve to postalo sada proždrljivo, znaš. Mislim, ja sam se, brate, rastrčao na 500 strana na konto ovog pitanja kako sam upao u igru, ali, znaš, kad upadneš u tu igru, brate, ono, to je to. Da. Dalje, šta je bilo dalje? Ništa, brate, snimili smo tu, tamo, vamo i ja sklopim taj Full Moon, brate, razumeš, ono, sa Šortijem i u stvari. Prvo smo bili tu Miša sa Banjice i Sale je bio u Bojzinu. Ma, brate, 500 ljudi se provuklo, brate. Pazi, Vanja, brate, Vanja je bio u Full Moonu, brate. Vanja Basiviti je u jednom trenutku bio u Full Moonu, brate, razumeš, ono... Znaš, to je, brate, razumeš, tu se svašta dešavalo, brate. Tako da, brate, ovo, ono, i onda smo Šorte i ja Full Moon krenuli da rokamo i Baja, brate, Ivan Bajić Baja, zvuči kao narodnjak, brate, full. Trebao je da radi, brate, karijeru ozbiljno. I tako dalje, brate. Pa, ono, slobodu govora, brate, naš. Ali ne i kretanja, razumeš, ono, mislim, mogo se krećem u muzici, razumeš, ali popularnost je tu zatvorila, brate, neki, ono, privatni mir, razumeš, otprilike, znaš, bukvalno, brate, u mraku sa naočarima i perikom i cvikerima i ovim kačketom me prepoznaju, brate, razumeš, ono, po glasu, brate, ono, preko telefona, ono, kad zovem, brate, kupim neke felni ili nešto, razumeš, brate, zovem lika, ono, s druge strane zemlje, brate, razumeš, i on kao,
Znači, jesi ti onaj džus, razumeš? Idi u razumeš, brate, kako si me izvalio, razumeš? Ali uglavnom, brate, najveći uspeh je taj, pored svog udela u hip-hop scenu i, da kažem, i grafiti scenu i indirektno i u breakdance scenu, najveći, brate, je uspeh taj što sam ostvario komunikaciju sa, milionima ljudi, razumiješ, to je, brate, baš, za mene ogromna stvar, razumiješ, sada vreme prolazi, svi, znaš, kao, imaju svoj tok, života i onda dolazi do smene, generacija, razumiješ, i sada, sa mlađom publikom imam drugačiji, brate, vid komunikacije, tačnije, mislim, s muzikom, preko muzike, razumeš. I onda, znaš, brate, ne vredi objašnjavati, znaš, nikad neće shvatiti, razumeš, nikad neće shvatiti, brate, kako je to bilo. Na kraju krajeva, brate, znaš, nisu ni dužni da shvate, što bi, brate, se oni, znaš, vraćali u moje detinjstvo. To je ko sada, brate, kad mene i Ćale, znaš, kad sam bio ja klinac, pa mi on priča, brate, u fazonu, kao, znaš, kao, ako ne budeš učio školu, kao ići ćeš kao na železničku da tovariš ugalj, kao na vagone, brate, razumeš, brate, znaš, u fazonu, matori, to je bilo u tvoje vreme, brate, razumeš. Kapiraš treb, znači, oni su jeli, brate, parče hleba i mast, brate, za užinu, razumeš, sad se hasaju girosi, brate. U ovoj zemlji, što se medija tiče, zauvek će lobi, držati, brate, tu, privilegiju da, brate, upravlja znaš, imenima, znaš, kao, nikad se to u Srbiji neće promeniti. Što se rap muzike tiče, nikad neće doći u full, u totalni onaj sjaj, baš onakav kakav bi trebao da ima. Jer, brate, evo, od te 94. to su naleti na 5 godina. Evo, brate, potpiši datum, brate, kad budeš objavio ovu emisiju i neka neko prati narednih 15 godina i vidjet će šta sam rekao, da će rap doživeti uspeh na 3 i 5 godina, razumeš? Znači, nikad se neće zadržati, brate, ni godinu celu, brate, na 2 godine nema šanse da rap bude, aktuelan, razumeš, u našoj zemlji. Znači, imao si taj nalet 95. 6. pa je opet palo, pa je 98. 9. brate, 98. imalo neki hajp pa je palo, pa je opet 2001. imalo, pa je palo, pa 2003. pa 2005. i onda 2009. brate, i možda pre godinu dana i to je to. Bićeš na Pinku. Kogod me nešto osudio, brate, zašto se još nisam uključio u taj rap, brate, zato što je nemoguće, razumeš? Apsolutno je nemoguće, brate, dalje. Ja mislim da sam došao do vrha, brate, hip-hopa, brate, u Srbiji, razumeš? Ne pričam ja sad o mojim flowovima, rimama i mojim tekstovima, razumeš? Pričamo o uspehu medijima kod nas, znači tim ljudima koji odlučuju, brate, je gotivno da se pojavi neki reper sa nekom forom koja je baš ekstra, razumeš? I čim oni iskoriste tu foru za svoje medije, brate, od tebe, ti više njima nisi zanimljiv, razumeš? Medijima. Publika će te slušati, to se sluša, brate, prebacuje se naš s kompa na komp, ali znači šta ja više, brate, mogu da tražim ovde od hip-hopa?
žao mi je što, brate, nisam ostvario koncert svoj u Beogradu, znači veliki koncert. Ali opet, brate, to sve ja moram sam da uradim, razumeš? I to je generalno, brate, problem moj koji ljudi ne razumeju, da svih ovih 18-19 godina aktivnog bavljenja hip-hopom, svo vreme sam, brate, nosim sve to, razumeš? Ti, brate, lako sad možeš da mi spomeneš Sindikat, Bad Copy i još 5 grupa, brate, ali njih je 8, 9, 3, razumeš, brate, znači, kao individua, brate, da ti rokaš sam priču, razumeš, to je mnogo z***ano. Znaš, mnogo je lakše kad je jedan čovjek još pored tebe, brate, da ti pomogne, razumeš. Znači, nije meni teško, brate, nego ja ne mogu više, brate, razumeš, da uradim sam. A ono čemu sam pričao 100 puta je, brate, ne saradnja među grupama, razumeš? Znači, mogli smo da potopimo, brate, svaki muzički pravac u bilo kom trenutku. Ja sam na kraju došao do zaključka da su svi reperi, mislim svi generalno reperi, brate, kod nas napaćene ličnosti, razumeš? Labilne napaćene ličnosti, razumeš? Jer ja, brate, nikako da prepoznam ili upoznam ili doznam, a spoznao sam da doznam da li je neko od repera sa scene toliko jaka individua da, brate, preuzme stvari, brate, u svoje ruke, razumeš? Neko, brate, ja to mogu da uradim, brate, razumeš, ali neću jer, brate, ti isti ljudi su 15 godina pored mene i prave se ludi, matori, znači, prave se ludi. Evo ti, brate, znači, nema potrebe da navodim imena, jer znaju svi, brate, čije, ko pravi koncerte i ko... Znači, brate, sretnem jednog od repera, kaže, brate, dođi večeras na koncert. Ko maturi, kako nisam čuo za taj koncert do sad, razumeš, nisam ja, brate, stolar, pa da nisam čuo, brate, za rap koncert, razumeš, znači, kako je moguće da ta informacija nije stigla do mene, ne kažem ja do mene, nego nije čulo još pola ljudi. Onda, brate, druge ni nesretnem, čujem, bio je koncert. Kako je moguće da je bio, brate, jel logično, brate, da taj moj kolega, brate, sa rap scene ne nazove telefonom ili ne pusti poruku i kaže, Đus, šta radiš danas, brate, svrati na koncert, razumeš? Ili, brate, izašao mi je album, brate, evo ti CD, brate, razumeš, neki autogram, neka fora, ili, brate, izašao mi je novi spot, brate, razumeš, toga nema, brate, nema, razumeš. Brate, i neće nikad biti, razumeš, zašto? Zato što su to isti ti ljudi na sceni i, brate, dok oni ne odu, dok možda ne dođu neki novi klinci koji će biti veće face od njih, razumeš, to neće se promeni. I onda ja mogu da se cimam i da, brate, uradim to, ali neću, brate, iz prostog razloga što vidim da ih sve boli uvo, razumeš. Evo, Voke, brate, izbacio novi album, razumeš. I svi ga ispozivaše za pesmu sa Frenkijem. Da, brate, kao šta je snimio pesmu sa Frenkijem. Brate, to... Ako neko ima problem, brate, na nacionalnoj osnovi, brate, taj treba da ide da se leči, brate, razumeš? Znači, Frenki je, brate, vrhunski reper i mnogo je, brate, razumeš, sebe, brate, dao za hip-hop, razumeš? Možda se nekom to ne sviđa, nekom se sviđa, ali, brate, Voke je imao, brate, najbolju nameru, brate, razumeš, da, brate, spoji narode i, brate, kulture i da, brate, spoje rimu, razumeš. I sad, ceo album su ljudi, brate, bacili u vodu zbog, brate, jedne saradnje, ne ni pesme. Tu muzika više nije bitna, brate, uopšte nije bitno šta ću ja da snimim. Razumeš, znači, snimio narodnjak ili, brate, prdeo, brate, u mikrofon, to ću i da uradim, brate, full. Znači,
sprdeo ja u mikrofon ili snimio narodnjak ili ubio rap pesmu, razumeš, to, brate, nije bitno. Bitno je, brate, koji džemper nosim, bitno je, brate, kako mi je frizura, kako je Voxova frizura, bitno je, brate, ono, da li sam ostavio etiketu na kapi u spotu, razumeš, to su bitne stvari, brate. Da li me neko juče video u Fijatu, a ne u BMW-u, brate, znaš ti ko, to su moronske priče, brate, ja odem, brate, u servis, razumeš, i nebitno, brate, drugar mi radi servis na BMW-u, ja treba da odem po neki deo, on mi da njegov auto, kaže, idi, brate, ti po deo, znaš, dok ja ovo skinem, kao, ja odem s njegovim autom po deo, lik me snimi, brate, šalje mi poruku na fejsu, brate, proposi, brate, vidio sam te, brate, vidio sam te, kao, nisi više u BMW-u, brate, znaš, rekao, matori, hoće da organizujemo žurku, brate, što si me video u drugom autu, znaš, ljudi se bave time, uopšte ne slušaju muziku, brate, pesma dođe i prođe, pogotovo danas. Znači, ubio rap, ubio freestyle, brate, ili otkinuo triler u narodnjaku, to je totalno nebitno. Znači, evo, brate, ovi Karlo Colucci, brate, znači, ja sam odlepio na, brate, taj dizajn, brate, naš, na te džempere, brate, i sve. Ljudi, brate, su, ono, počeli kao da se nerviraju, kao, brate, kao, nemoj da smaraš, kao, brate, naš, kao, brate, gde ti je sada foot reša, brate? Ali najjače su mi varijante, brate, kad mi prebacuju, razumeš, kao, u fazonu, kao, u spotu ti si moja vila, kao, nosim fukru majicu i kao, ne zaslužuješ, ne zaslužuješ da nosiš tu majicu. Pazi, neko meni kaže, brate, da ja ne zaslužujem da nosim svoj brend, brate. Znaš, kao, mislim, ljudi su idioti, razumeš, i meni je sad toliko cool, brate, i znaš zašto? Ljudi su idioti, šetam pa ćoti, razumeš, i to je to, matori, ono, najopuštenije. Da je bilo para, brate, u hip-hopu, sa ovom ekipom o kojoj sam malo pre pričao, matori, to bi bio totalni raspad, rasulo jedno, brate, opšte. Jer, brate, svi su, brate, toliko gladni i dalje, brate, razumeš? Evo, snimatelj je otišao 3 metra nazad jer pršti od smeha. Znači, brate, vidio, ja neću da vam navodim sada neke situacije, ono, a ima ih mnogo, brate, što se tiče naših repera i keša. I to ne keša, nego, brate, siće, razumeš? Znači, uglavnom, da je bilo keša, brate, bukvalno, kao ono kad izađeš, ono, znaš, iz podruma i zaključaš ga, brate, i okreneš se i odeš, tako bi se zaključala rap scena i svi bi otišli. Jer, brate, to je ono, svima cilj, a niko neće priznat da im je to cilj. Svi su kao tu iz ljubavi, brate. Oni da su svi iz ljubavi u ovoj muzici, oni bi, brate, imali uvek inovaciju, brate, u svojoj muzici. Brate, po meni je blam i totalno nije fair prema publici da im ti prodaješ istu pesmu, brate, 15 godina. Znači, evo ja sad slobodno da kažem cela rap scena. Znači, neću navodim imena, zato što znamo ko je na sceni. Brate, da si ti u Zentu, da si ti 98. 9. 2000. snimio pesmu, snimila, znaš ko, šalim se, 99. 2000. godine si snimio pesmu u fazonu, ono, New York ritam, sample i fazon teksta. I da, brate, to ti je prošlo, publika te zgotivila zbog te pesme i ti, matori, narednih 15 godina isti fazon snimaš, brate. Zašto? Zašto oni rade, zašto i dalje zvuče isto? I zašto uvek kažu ono kao, to su oni, brate. Zašto kažu to su oni, brate? Ne zato što su ostali, brate, odani, razumeš? Ne možeš da kažeš da je odan, brate, kad se maturi ono stilovi, brate, pomeraju i menjaju, brate, na pola godine sada, razumeš? Znači,
Ne, nego iz zenta, brate, iz frke, da ih ne napusti, brate, ta šaka fanova koju imaju od 2000. godine. Znaš, brate, kad im se pomerio broj, brate, fanova, znači svakom od repera, brate, dolazi im svake godine isti broj fanova na koncert, razumeš? Znači, je li taj broj narastao možda, pošto oni imaju svoju publiku? Znaš šta, brate, znači, 500 ljudi u krug, 500 ljudi u krug, okej, brate, meni to zvuči kao neka sekta, brate. Razumeš, 1000 ljudi, razumeš. Ja, brate, nisam ni pravio taj koncert, jer neću, brate, pravim koncert za 1000 ljudi. Znaš, kao, brate, uradi prvi, kao, nek dođe i 1000, kao, dobro ti je to za početak. Koji početak, rođače? Ja se 20 godina bavim ovim. Meni treba dođe, brate, ono, stadion, brate, da napunim. Da svaki, brate, lik, riba iz svakog kraja to veče, brate, dođe na koncert, razumeš? A to nije nikakav problem, brate. Znači, iz celog Beograda i Srbije, brate, razumeš? Znači, da dođu ljudi na koncert, razumeš? Ja bi najviše voleo da, brate, imam te sponzore koji će organizovati ludačku binu, ozvučenje i nek to bude, brate, ravnica neka, brate. Ne treba mi arena i hala i ništa. Znači, besplatan ulaz, razumeš? Ja nemam ništa od toga. Održat ću najjači koncert, znači samo da vidim šta se dešava, razumeš? Ili treba da uradim neku priču, ono, tipa Sava centar sa sedištima, ono, znaš? Znaš, ono, to je nemam pojma. Hoću da ti kažem, brate, da, znaš, šta, evo, sad napravi si cert, brate, ulaz dž ili 100 kinti, nebitno. Što bi, brate, bleo u kraju kad možeš da dođeš tamo, brate. Razumeš, da se provedeš ovo. To ti je cela priča, brate. Pa, brate, vidi, razumeš, evo, furam kroz kraj ili kroz grad, bilo gde. Znači, ono, desilo se 100 puta, barem ovde u Jerkoviću, ili na Medaku, znači prolazim, ide lik u fukru duksu, posle 20 metara ide lik u prti BG duksu, razumeš? To je, brate, već neka kultura, razumeš? Znači, ono, omladina, jedan deo prati moju priču, jedan deo prati njihovu, neki prati jednu i drugu, imaju i fukru i prti gajbi. U bloku ćeš da vidiš lika u THC-u, razumeš, na Dorćolu, sindikat, ovamo, brate, VIP, brate, naš, ono, na Senjaku i to. Znači, to je cool. Znači, ono, kako ti kažem, brate, u srednjim školama, brate, mislim, kapiraš, i stariji likovi, i mlađi, furaju, brate, to, odrasli su na našoj muzici, razumeš, i to je, brate, da kažemo, uticaj, brate. E sada, brate, kakva je čija muzika i šta, koju poruku nosi, brate, muzika od svake grupe, razumeš, to je ono što je, brate, odgovornost. To, brate, više nije uticaj, to je odgovornost, brate, koju mi nosimo. Jer, brate, ono, znaš, jedan priča pravi pare, drugi priča zavari joint, treći priča, brate, ono, znaš, budi Srbin, četvrti priča, brate, budi bač, razumeš, i tako dalje, ono. U principu, brate, svako bi trebalo, brate, da priča svaku priču, ono, znaš, da, brate, ako već ima tu odgovornost da oblikuje, da, brate, ne samo oblikuje, nego i edukuje, brate, klinca, razumeš, bolje nego njegovi roditelji ili nastavnici, profesori. Ja mislim da, brate, neki od repera još nisu shvatili da, brate, imaju veći uticaj na decu nego njihovi roditelji, brate. Brate, znaš ti šta je to, brate, razumeš, ono, znači, bukvalno si ćale, brate, hiljadama klinaca, brate, razumeš, to, brate,
stvar, velika odgovornost, razumeš. I onda moraš da paziš šta pričaš, brate, razumeš. A ono što trebaš da naučiš isto tog klinca je da te nekad boli da pričaš, razumeš? Tako da, to je, na primer, i opravdanje, razumeš, za to. Brate, taj pojam je ono, ne menja se 20 godina, brate. Srbija ti je ono uvek bila džungla, brate, razumeš, i ovde svakom se sve može, ono. I otprilike, ono, uticaj društva je uvek isti, brate. Znaš, ono. Znači, od, ono, brate, škole, posla, brate, ulice i svega, ono. Pa najbolja definicija toga je, brate, Gurua iz Gangstara, ono, znači, baš je pričao, ono, mnogo repera ima flow, mnogo repera ima ovo, ono, naš ukus, imidž, levo, desno, ali ako ti je glas loš, brate, iskuliraj, ono, znaš. To mi je ono rima koja mi je ostala, brate, ono, urezana, brate, if your voice ain't dope, you need to chill, razumeš. I to je to, znači, glas je prvi imidž, brate, ono, znači, boja glasa, brate, i intonacija, razumeš. Ton kojim se obraćaš nekome, brate, je jako bitan, razumeš. Znači, u zavisnosti od tvog tona će se ljudi, brate, poneti prema tebi, razumeš. Znači, sada na prvim albumima sam imao malo, brate, onako i arogantan, brate, razumeš, stav, ono, naš, ono, bio sam, ono, naduvani klinac koji, ono, kao mrzi pandure, mrzi sve žive, najpametnije, neće niko ništa da mu kaže, razumeš. I, brate, otprilike ta ekipa je bila oko mene, razumeš. Na sledećem albumu smo baš bili u fazonu, ono, naš fuck the police, brate, i ono, ulica, razumeš, samo to, na ulici. Evo, na primer, znači, Murija, brate, ranije, ono, znači, hodam ulicom, brate, pandur me sa 100 metara provali, brate, znaš, ono, u kom sam fazonu. I odmah kaže, dođi ti ovamo, razumeš, i onda kao, šta je, daj, znaš, kao. I onda ja kao, šta je bilo, kao, šta, kao, znaš, i to. Znaš, ono, brate, nemoj, kao, nisam ti ja brat, kao, znaš. To je bio taj stav. Dobro večer. To je bio taj stav. Onda, brate, kad sam malo iskulirao, ono, znaš, malo više godina, kad sam je napunio, onda, znaš, kao, i ono, kad sam prestao da varim i to, razumeš, ono, idem ulicom, brate, bukvalno, znaš, nemam taj pogled, brate, nemam taj trip, razumeš, u sebi. Onda pandur prilazi i kaže, dobar dan, molim vas vaše isprave, razumeš, ja kažem, izvolite, on kaže, znaš, druga priča, brate, skroz. Sada, znači, brate, prolazi interventna, oni mahnu, ja mahnem, brate, sve razumeš, znaš, ni ne zaustavljaju me, brate, zašto? Zato što sada pevam, brate. Znaš, više nisam besan, razumeš, i to. Sad, brate, razumeš. Kapiraš? A to je vezano za ceo imidž, razumeš. Znaš, ako neko šeta armi, garderobu, brate, naš u startu se zna, brate, ono, koji mu je trip u glavi, razumeš, ono, kao, znaš, fight the power, brate, razumeš. Ono, brate, ako neko fura, brate, Karlo, brate, razumeš, ono, zna se da kulira, brate, razumeš, i to je to. I tako, imidž, da, jako bitna stvar, brate. Imidž su i naočare, na primjer, ono, znači, naš, ono, cvikeri, frizura, sve živo, brate, ono, nemam pojma, bitan je, brate, imidž je najbitniji, brate, u svemu, razumeš. A iznad imidža i reputacija, brate, razumeš? Ono, reputacija, brate. Ovako,
najveće face su za mene Robin Hood, brate. Razumeš, ono, zašto? Zato što, brate, ono što su oni uradili, brate, snimili i izrekli, brate, kratko i jasno je otprilike najzrelija priča, brate, u vremenu kad su oni bili mladi, brate, ali vreme je bilo toliko ludo da si morao da budeš zreo, brate, znaš, znači, oni, brate, nisu sebi dopuštali, brate, iako su bili, ono, ozbiljni blejači, nisu sebi dopuštali, brate, takav luksus da snime neku pesmu, znaš, i da neko sutra ih vidi ili ne vidi, počeš i od ekipe u kraju da kaže, evo ih ovi, znaš, ne, brate, Robin Hood je ozbiljnu školu, brate, dao još kad sam ja imao, brate, 13-14 godina, znači, brate, znaš, kad neke stvari, brate, čuješ i naučiš momentalno, brate. To sam ja dobio od njih, brate, razumeš. I dan danas, Kiza, razumeš, Robin Hood, tu je, razumeš. Face, brate, znači, dalje, face, pa ono, Ice je, brate, faca, razumeš, ono, znači, nema to šta da se priča, brate, i ima imidž, brate, znaš. Struka je faca, brate, struka je faca, brate. Brate, Škabo je faca 100%. Što? Zašto? Brate, zato što je ostvaren čovjek, razumeš, i zato što je dalje u tom hip-hopu. Znači, vidi, ima tu još nekih faca, ali ne toliko z***vanih faca da bih ja rekao sada da su face. Gotivim ih strašno i sve, ali nisu tolike face, brate. I, brate, DJ Koldi je faca, brate. Jeste. Što? Znaš kao? Ili nije? Čekaj, pa čekaj, brate. Vinja kola, brate. The beginning.